Depresija, braćo i sestre, velika depresija stiže na naše police. Konačno, Horizont dobija svoje fizičko izdanje. Ovo je jako dugo stojalo kod Najkule u najavi i po njihovim rečima trebalo bi da izađe negde posle sajma. Ja se nadam u trenutku kada gledate ovaj video da postoji nekakva šansa da već možete to kupiti u fizičkom obliku. Odite kući i jednostavno pročitate nešto što je veoma sjebano, veoma depresivno i možda ćete pustiti čak i koju suzu. Tako da budite spremni na takav naslov. Ono što bi ja ovde izdvojio je da, iako se nalazimo u svetu koji je apsolutno zahvaćen ratom i užasom i sukobom, autor nikad ne zalazi dublje u to, nikad nam ne daje neke velike detalje kako je došao do toga, koje strane se tu bore, da li je neko napadač, da li se neko brani, koji su razlozi za taj jednostavno užasan sukob koji se dešava, zato što to nije ni bitno. Svi ti veliki ratovi uglavnom se nekako vode zbog gluposti i sve ovo gledamo kroz oči dvoje klinaca prvenstveno i za njih to stvarno nije bitno. Njih ne interesuje kako je došlo do toga. Oni su jednostavno izgubili sve što su imali u svom životu. Na početku vidimo tog dečaka koji je izgubio svoju majku, porodicu, pokušao onako veoma sjebano da je sastavi i jednostavno u totalnom je užasu, totalnoj depri i ide kroz taj život razmišljajući zašto ja uopšte živim, a šta me čeka sutra, zašto bi uopšte čekao sutra u ovom užasu koji se nalazi oko mene. Nekakav tračak nade mu pruža ta devojčica koju ubrzo sreće. Ne samo da ona njemu pruža tračak nade, nego i on njoj, zato što kasnije ćete vidjeti u ovoj priči kako je ona završila na tom mestu na kojem su se upoznali i uopšte nije imala lagan život pre svega ovoga. Tako da nemojte očekivati te neke pozadinske informacije i ja mislim da uopšte nije ni trebao da ih se dira, zato što su apsolutno nebitne u čitavoj ovoj priči. Ovo dvoje klinaca će biti toliko izudarani, psihički i fizički, toliko puta će biti prevareni, toliko puta će im autor oduzeti bilo kakav tračak nade i svetlosti kojim se pruži u ovoj priči, da je to jednostavno nenormalno. Ne vidim ko ne može u ovoj situaciji da se nađe, da kaže molim te, daj im samo mali dodir lepote i ljubavi. Iako oni to nekako stvaraju između sebe, pošto na početku skoro oni ne pričaju, i onda kroz čitavu tu njihovu putanju, sukobe, interakcije sa ostalim nekim likovima koji ćete ovdje upoznati, njih dvoje ipak stvaraju veoma veliku i emotivnu vezu. Tu su jedno zbog drugog. To je njihov razlog da u neku ruku žive, da koračaju napred, da idu ovim putem, da nadaju se da će da ih odvede negde na neko lepše mesto i da su tu jedno za drugo. Nažalost, ovo ih tuče, ova priča ih udara sa svih strana, kao što sam rekao, i apsolutno će da ih uništi do samog kraja. U neku ruku mogu vidim da se nekim ljudima ovo neće svidjeti zbog načina koji je napisano i zbog prikaza likova koji se ovdje sretnu. Nećete sresti jako puno likova, ali ti koje sretnete su jednostavno tu da pokažu element rata, nekakve tuge i užasa koji čitav to sranje ostavlja za sobom i kako utiče na različite ljude. Tako da morate biti svesni da ovdje nećete naći neko duboko pisanje, ja bih rekao, ali s obzirom kakvi su nam glavni likovi i ko šta oni prolaze, ja mislim da to stvarno nije bitno. Zato što oni o tome nemaju šta da razmišljaju. Oni su tu da budu iskorišteni, čak i od nekih ljudi koji možda imaju dobre namere, ne bore se baš na pravilan način i u neku ruku im pomognu u ovom putu, daju im nekakvo znanje koje će im pomoći dalje, čak i oni ih iskoriste za neke svoje razloge i za neke svoje lude ideje koje imaju. Bilo je teško čitati nešto i gledati nešto što je tu da bombarduje glavne likove. Na kraju sve to nekako dođe na svoje, ali bukvalno do 19. čaptera ćete biti apsolutno stisnuti za srce. Crtež je veoma je jednostavan, veoma je haotičan i škrabav u nekim trenucima, ali opet ja mislim da to jako dobro prenosi osjećaj. Čak i neke vojnike koje sretnete ovdje vidjet ćete kako su ružno nacrtani i koliko to u stvari dobro predstavlja tu borbu i taj rat i užas koji se nalazi u njima i te neke njihove psihe, pošto neki od njih su stvarno apsolutno užasni. Da ovaj autor zna da crta, to ćete vidjeti kroz ovu priču sigurno, pogotovo na kraju kada ubaci malo boje. Boja je super iskorištena u ovome, stvarno upada u pravim mestima kada treba i imat ćete neke jednostavno prelepe trenutke između ove dvoje likova i onako stvarno povezat ćete se s njima. Iako jesu samo klinci, jako se lako povezati s njima. Ja znam da je ovo neku ruku jeftino iskorištava mladu decu da bi pokazao užas koji se dešava u ovakvim situacijama i sukobima, ali jebi ga, funkcioniše, jednostavno funkcioniše, kao što sam rekao, i svaki lik koji ćete poznati ovdje služi da to predstavi, nema neku svoju veću dubinu, ja bih rekao, što u neku ruku može nekom se svidi, nekom ne. Za ovako
ovako priča meni je bilo skroz ok. Nemojte misliti da ovo neće biti užasno čitanje u nekom najboljem mogućem smislu. Ne znam koliko će ovo da košta, znam da će biti tvrdi povezi, da će sva 3 broja biti u jednom, tako da je to jako dobro. I ako vam cena bude odgovarala, dajte ovom šansu, ovo je onako malo opušteniji rad, ali ne na taj način da je opušten za čitanje, nego jednostavno sa te neke crtačke i napisane strane jeste onako malo više površan, ali ispod svega toga se krije jako bitna poruka i jako emotivna i duboka priča. Tako da eto, to je to, nadam se da ćete podržati ovo izdanje i vidimo se u sledećem videu.